Gospođo Vučković, kad je prava ljubav u pitanju, kako znate kad je kraj? Kad je prava ljubav u pitanju? Nikad. Ja! Pa i one se udaju, zar ne? Severina je možda gospodarica vereničkog prstenja, ali sada će na njenoj ruci sijati i onaj dugo željeni, Burma. I kao u bajci, nije morao biti najskuplji, već onaj pravi, od srca. Koliko će svadba koštati, znaju oni koji je plaćaju. A veselje je uveliko počelo. Bača, goste će u nedelju na svadbi godine zabavljati Tanja Savić. Dakle, zvezda Granda dolazi na svadbu. Doći će i Nada Topčagić, pa ona je prva objavila pozivnicu na društvenim mrežama. Pozivnice su valjda svi dobili. Nisam još uvek. Ja sam pozvan i ja sam se izvinio, zato što isto kada me Marija Karan zvala u Hollywood na svadbu, ja sam se izvinio, nisam mogao da dođem. I ne bi bilo okej da sada na ovo dođem, a da kod Marije Kara nisam išao, tako da razumeće sebe. Od kada su objavili da su u vezi, javnost nije razumela da li je to još jedan marketinški trik poznate pevačice ili se zaista zaljubila u 15 godina mlađeg fudbalskog menadžera. Par se pobrinuo i da do svadbe ništa ne procuri u javnost. Okej, znamo da će cvetni aranžmani biti ludilo. Mere bezbednosti za venčanje Severine Igora Kojića podignute su na najveći mogući nivo, što je sasvim razumljivo, jer će tog dana u hotelu Crown Plaza biti na jednom mestu mnogo zvezda. Na kraju krajeva dolaze mnogo veće zvezde od same mlade i samog mladožanje, jer realno u kojim drugim okolnostima bi Severina bila u prilici da je lepa Brena dođe na svadbu. Gotovo mislim da ne postoji ni jedan drugi mladožanja sa ovih prostora koji bi joj to mogao obezbediti osim Viktora ili Stefana. Gosti navodno neće smeti da objavljuju ni svoje selfije na društvenim mrežama, a osoblju koje će služiti goste bit će oduzeti mobilni telefoni, na šta Keba kaže da je totalno apsurdno. Ja mislim da je ovo odlična prilika da vidimo da li je Srbija spremna za organizaciju jednog ovakvog velikog i važnog skupa. S tim u vezi, a to vidimo, sutra je i pokazna vežba antiterorističke jedinice, pa je možda sve to uvod za obezbeđenje koje će voditi računa o Severini i Igoru tokom njihovog venčanja. A šta će gosti doneti mladencima na svadbu? Kome na svadbu? Pe, šta ste zapeli sa tim svadbama? Kad bi moglo da se kao, ne, ono, u onoj bočici gde duh unutra napuni bočicu sa nekim lepim stvarima, ja bih nekako gledala da tu bočicu napunim ljubavlju i mislim da bolji poklon od toga ne bi mogao da se nađe. Na svadbu? Pa prvo moraš da im poneseš 100 eura, to ti je obavezno. Ja ne volim da nosim novac na svadbu, ja volim da odnesim poklon i na čijem poleđeni napišem lepu čestitku, lepe želje, i to je nešto što ostane. Pare potrošite, ne znate ni na šta ste ih potrošili. Je li istina? Jeste, istina. Možda bih ponela njihovo maslinovo ulje, koje je predivno. Ma mislim, ali ne znam sad baš što se ne nosi na svadbu. Na prvo venčanje, posle ono drugo, treće, to više niko ne pamti. Gosti će, kako to na svadbama biva, dobro piti. A da se baš ne bi brzo napili, šta bi moglo da se nađe pod viljuškom i nožem? Pa ja, baš da bi teško pitanje postavili. Ha, pa našao bi se dobar dalmatinski pršut, našlo bi se školjke. Mada je to sada zabranjeno u Evropskoj uniji, ali oni prstaci iz Limskog kanala, to obavezno. I šta bi bilo još? I bila bi rožada. Znate šta je rožada? Rožada je karamel krem. Samo da mladu ne ponese provod po Beogradu noć uoči svadbe. Ne bi valjalo da se u nedelju uspava. Ja ne znam za sebe. Meteorolozi su za nedelju najavili hladan i oblačan dan.
uz moguću kišu. Ali prema narodnom verovanju, ako kiša pada na dan venčanja, brak će biti plodan. Najbitnije je da mlada popije kafu na tenane i da bude razdragana i sveža. Onda počinje šminkanje i oblačenje venčanice. Doduše, Seve već nosila venčanicu, ali do oltara nije stigla. Ja od nje očekujem, ako je birala nekog dizajnera, neku Veru Veng ili Murada ili nešto tako, ali možda je sama dizajnirala, mislim da mi to više vuče na to. Ali nikako ne smemo da zaboravimo ni frizuru. Da mi ne bismo mnogo razmišljali, razgovarali smo s nekim ko radi o glavi našim poznatim ličnostima. Što se tiče Severinine frizure za venčanje, ljudi uglavnom će da očekuju da će to nešto spektakularno da izgleda, ali ja mislim da će ovoga puta Severina da se odluči za jednu klasiku. Zato što prateći nju kroz ove pojavljivanja do sadašnja, shvatio sam da ona nije spremna na neke velike eksperimente, uglavnom je to svedeno, diskretna šminka, diskretna kosa, znači to ona definitivno puca na neku klasiku i na neku sofisticiranost. Tako da mislim da za venčanje da će se ipak odlučiti da to bude neka klasika. Ali kako sam kaže, Severina je puna iznenađenja. Možda u tom drugom segmentu, kada prođe to građansko venčanje, bude neka interesantna frizura sa nekim loknama. Ko zna šta tu može da se sve desi na njenoj glavi. A ko će mladoženju počešljati? Ja pretpostavljam da će mu tata dati najbolji savet, pošto se tata razume u šminku, frizuru i garderobu. Da li će se tata Keba odlučiti za neku ekstravagantniju frizuru? Ja mislim da će Keba da iznenadi sve svojim izgledom. Zato što ja od njega očekujem zapravo da će on izgledati interesantno. Da će biti veća diva od tako je, tako je, da, to je nekako meni ono kao u ostalo interesantno, s obzirom da on voli modu i da voli da se neguje, tako da ja očekujem da će Keba da zasija u punom sjaju, čak će da stavi iza sebe i ženu i ćerku i sina, tako da očekujemo njega jednu ludu kreaciju. Pa da rezimiramo. Mislim da će tu biti svega i svačega, da će to biti jedna ovako plejada grand frizura, grandioznih frizura, tako da sigurno će biti interesantno da posle svadbe se mi ponovo nađemo pa da malo iskomentarišemo kako su zaista te žene izgledale. Mnoge kolege su nas zamolile da Severini i Igoru unapred čestitamo. Ovom prilikom im želim puno sreće u zajedničkom životu, ja im želim jednu bebicu i da se vole do kraja života. Samo ću reći da želim svu sreću ovoga svijeta. Hvala vam na ovom intervju. Hvala i vama.